Malme, Švedska, ovo iza nas je kupališni kompleks koji se zove Hili, relativno nov kompleks, a sad ćemo da uđemo unutra da vidimo kako to sve izgleda. Bilo je teško, odnosno ja sam zadovoljan svim tim trkama koje sam plivao iz razloga što sam postavio svoje lične rekorde, tako da to nagoveštava sam u dobroj formi, budući da sam izašao iz baze, ovo su fenomenalni rezultati, tako da sam ja apsolutno zadovoljan ovim takmičenjem i ovom proverom forme. Marta meseca Grčka? Tako je, marta meseca je Grčka gde ćemo otići sa reprezentacijom Srbije. Ja se nadam da ću uspeti da još malo poboljšam svoja vremena i nadam se da ću na kraju uspeti da izborim A-normu za olimpijske igre u Rio de Janeiro. Koja je razlika između treniranja i plivanja ovde na ovom bazenu i recimo u Nišu? Pa šta da vam kažem, ja se nikad nisam žalio na uslove u Nišu, uvek sam bio zadovoljan uslovima koje imam u Nišu, međutim ovde stvari malo drugačije funkcionišu iz razloga što je ovde sve mnogo uređenije, mnogo sređenije. Tako da, eto, to su neki moji utisci. Znači, ovde drugačije, jednostavno sistem treninga je drugačiji, drugačije se doživljava sport, naročito sport osoba sa invaliditetom. Moramo još da napredujemo u tom pogledu. Pomerili smo se sa neke mrtve tačke, tako da sve je krenulo nabolje. Nadamo se da ćemo kroz 10 godina i mi imati takvu organizaciju. Zajedno sa Nemanjom Tadićem i Stevan Nakić ide u Grčku. Da kažemo kada je tačno takmičenje? U martu, ali ne znam kojeg datuma. 17. datuma zna da se kreće iz Srbije i očekujemo i tamo. U kom gradu? U Nausi. Tamo tada idem sa reprezentacijom Srbije. Imao sam moždani udar sa 5,5 godina. I sad imam 22 godine, počeo sam sa plivanjima, a ni lekari, još ne znam, lekari ne mogu da saznaju zašto. Sa 5,5 godina sam pao sa ljuljaške i ostale su na meni trajne posledice, desna ruka i desna noga. Evo, upravo smo videli jednu tvoju trku gde si dobro prošao. Da, baš sam zadovoljan svojim rezultatom, isplatio se sav trud koji sam trenirao u Novom Sadu. Koliko inače treniraš dnevno, je li dnevno to ide? Da, treniram dva puta dnevno. Imam i suve treninge. To su treninzi u teretani? Da, treninzi u teretani. A inače treniram nedeljno 8 do 9 puta. Studiram, idem u Višu poslovnu školu, strukovni studij u Novom Sadu. I to ti dobro ide? Da, apsolvent sam, završavam. Odlično. Kako ti se čini ovde u Malmeu? Jesi bio i prošle godine? Ne, ovo mi je prvi put da sam ovde i stvarno je... Fenomenalan je i bazen i hotel i sve pohvale. Da li možda imaš neku poruku za sve osobe koje imaju neku vrstu invaliditeta? Ne treba da se stidite, samo dođite da trenirate sa nama. Ima raznih sportova kao što je plivanje, kajak i tako to. Samo da se opredelite za jedan sport i mislim da će vam to dobro jako ići.
No da, došao sam pojačan ekipu, do sada sam osvojio zlato na 50 metara slobodnim stilom i sad sam se takmičio na 100 metara slobodnim stilom i to očekujem medalju. Koju? Pa nadam se bronzi. Pa treniram plivanje od 7. godine, ali aktivno zadnjih 2,5-3 godine u plivačkom klubu Novi Sad. Odlično se takmičio već ranije? Takmičio sam se ranije, plivam u reprezentaciji, ali prvi put sam u Malmeu na ovom takmičenju. I kakvi su utisci? Utisci su izvanredni, ono, stvarno takmičenje na vrhunskom nivou, konkurencija je dosta jaka i došlo tamo da se pokažem i da vidim gde sam sa vremenom u moje kategoriji. To i uslovi baš za trening i za takmičenje su izvanredni, hotel i društvo i sve super. Dobro da kažemo, koja je tvoja bolest? Moja bolest je spinalna mišićna atrofija, od rođenja je imam, rodio sam se s tom bolešću i... I tako živiš? Tako živim već 20 godina. Studiram na Fakultetu tehničkih nauka informacijone sisteme. I dokle si stigao? Do druge godine. Sad završavam drugu. Dobro, ili imaš ti neku poruku svim mladima, eventualno i nekim osobama sa invaliditetom koji su tvoji vršnjaci? Pa da samo rade ono što vole i da istraju tome, jer volja je najvažnija. Nikola, ti si ovde najmlađi takmičar iz Niša i evo, danas smo upravo videli tvoju trku gde si dobio bronzanu medalju. Jesi bio zadovoljan? Pa ja sam pre svega, u mnogome sam popravio vreme od prethodne trke na toj distanci koja je bila pre nekih 2 meseca i poprilično sam zadovoljan svojom trkom. Da, ti nisi hteo da prognoziraš medalje, a ipak nosiš u Niš medalje. Pa da, nisam ni sam očekivao da ću osvojiti bilo koju medalju, pošto sam znao da je konkurencija poprilično jaka i dobra i puno je takmičara ovde u Malmeu. A da kažemo, šta se tebi najviše dopalo ovde na bazenu, a šta u hotelu? Pa kompleks ovog bazena je veoma dobar i veoma smo zadovoljni uslovima. Takođe u hotelu imamo sve što nam je neophodno i stvarno sve pohvale za organizator. Mi smo u Švedskoj, svi ste rekli da je švedski sto mnogo dobar. Pa da, sami ste se uverili u to, tako da nema potrebe mnogo da pričamo o tome. Da li imaš neku poruku? Pa, kao što i moj drug Stefan rekao, ne treba se stiditi nijedne bolesti, samo treba se baviti nekim sportom i da bi vas to činilo srećno. Marija, zaista je velika odgovornost, ti si vodila računa ovde o četvorici momaka, jesu bili dobri? Tako je, ja sam ovde vodila računa o ovoj sjajnoj četvoročlanoj ekspediciji, tako da nije teško, ali... dosta velika odgovornost. Da kažemo, šta je sve bila tvoja obaveza kao vođe, ekipe i kao trenera? Pa, moje obaveze su bile da organizujem karte, da organizujem hotel za nas petoro, onda prijavim takmičare i sve ostalo oko puta. I pratiš protokol, kad će ko da se trka, ili tako? Tako je. Pratim protokol, pratim njihova vremena, sve se beleži i tako. Jesi ti zadovoljna? Da li se sve ovde u Malmeu odvijalo baš onako kako ste predviđali dok ste trenirali u Nišu? Odvija se sve po protokolu. Stvarno smo prezadovoljni uslovima, imali smo fenomenalne uslove pre takmičenja za treniranje i stvarno jedno najveće evropsko prvenstvo i baš nam je drago što smo ovde. Da ovi momci nisu trenirali pre Malmea, ne bismo bili ovde, sigurno. Tako da im se zahvaljujem ovom priliku što su trenirali vredno, radno i da smo čak došli do ovde. Prvi dan 6 medalja, ovog drugog dana vidjet ćemo, još je takmičarski deo u toku, ali čekamo, tvoj neki ideal je bilo 10, je li tako? Pa, moj neki ishod, ja bih voljela da se vratimo sa 10 medalja i više, ali vidjet ćemo do kraja dana šta će da se odigra. Sve u svemu, imamo zlato, srebro i bronzu, sve je okej. Okay. Imamo 4 zlatne medalje i 2 srebrne. Prvog dana. Za sada. Tako je. Hajde zajedno kutiti žalje. Čekaj,